Imam nešto jako zanimljivo. Oh. Test na trudnoću. Znala sam. Viktorija već danima sumnja da je u drugom stanju. Ozbiljne svađe, priznavanja nerođenog deteta, psovanja, sva što se dešavalo. Turbulentan odnos. A mi ćemo sad ovog trenutka da saznamo da li će biti ono ime, kako se rekao. Suvis koji, da li je muško ili žensko? Monika i Mario. Ko ne bude Mario. Mario, da ne mora brata da tetovira, ili Monika, neka bivša garant. Ja i gospodin i gospođe ćemo da krenemo u hotel. Da li ste svesni koliko sad gori Balkan? Da znaju, hoće Osmančić dobiti naslednika prvog, tako? Tako je, prvog. Da. Pa, sad stvarno, ja tebi sad ne znam više šta da ti verujem. Da ti želiš ili ne želiš? Pa u principu, kao što sam govorio, sad ću govoriti u nekom normalnom stanju, nismo planirali, nije situacija sada ni za nju ni za mene, ali slago bi te kad bi ti rekao da mi ne bi bilo malo drago da se desi. Ali znam da nekako, evo, sad to zvuči jako paradoksno, znam da zvuči maksimalno kontradiktorno, ali u jednom momentu mi je bilo drago nekako, eto, da se to stvarno tako desilo, ali s druge strane nije situacija, nije podobno, tako da ništa ne znam, eto, nek uradimo test pa da vidimo šta je kako. Viktorija, jesi uzbuđena i kakav je tvoj osjećaj uopšte? Pa ne znam. Kao žena, šta osjećaš trenutno? Pa to što je najgore, ja sa prvim dečkom kad sam bila trudna, jedino što nisam dobijala ciklus. Sve ostalo je bilo normalno. E sad u ovoj situaciji trenutno ovdje ne mogu da provalim. Ako bi ostala trudna, znači sigurno ćeš zadržati trudnoć, ali tako? Pa, koliko god da smatram da je nepoželjno sad i da se sve desilo tako brzo i tako dalje, smatram da nije potrebno ni meni ni njemu, s obzirom da ja već imam i dete i mladi smo i tako dalje. Nije poželjno, ali naravno ako sam trudna ću zadržati dete. Šta bi voljela, muško ili žensko? Pa ja imam već devojčicu, ja bi još voljela da je muško. Znači Mario bi se zvala tako, po njegovom bratu. Je pristaš na to ime? Ma ne, pa bilo je tako prvo da vidimo. Evo opet problem. Ne. Sada sve će idemo u junu, kao svađamo se za stolom, kako će se zvati. Živi bili pa vi. I kada to završiš, onda ćeš da testiraš s pomoć primjerka ovdje koju imaš u kutiji i da držiš minimum 2-3 minuta, znači nemoj da žuriš. Kada budeš sve to završila i kada budeš izvadila ovaj papirić, mene pozovi i doći ćemo ja i on. Može? Može. Izvoli. Ja ću porazgovarati malo ovdje s Markom. Ja sam stav tvojih roditelja, odnosno tvojeg oca i brata i snajke, je bio da se skloniš od Viktorije. Da. Kako bi sad uticala ova iznenada i šokanta za vas i za njih vez da ćeš postati otac u realitu? Nisam trudna. E, ajde da vidimo taman. Mogu ja da uzmem. Ovo je jedna, ali tako? Da. Sad ću samo pokažem u kameru. Da vidite. Jedna crta je u pitanju. Viktorija, na žalost ili na njihovu sreću, više ne znam šta da im kažem, nije trudna. I ne radiš ništa. De, alo! Priča! Šta je? Ja ne znam kako ću da preguram ostatak ovdje, a nešto ja razmišljam šta ću s Markom napoliti. A šta će mi se sažaljenjem? Ma za kojim sažaljenjem? Što bi on tebe sažaljen? Čovjek se lepo izjasnio, sad ću ti ja kažem. Ovdje preksinoš kad smo radili test. Šta on voli kod mene, zbog čega je sa mnom i kroz šta on vidi ljubav. Ma ja pričam s tim cijelo svo vrijeme ovdje. A treba me Deniz nešto sačekati. Aj, sve je bilo. On vidi ljubav i emociju kroz moju pažnju, kroz moje kuvanje, pranje veša i kroz se. A tebi jako loše kad si... Loše mi je, da. Onda nećemo više. Pa nećemo imati ništa više. Pa nije zola, ništa mati. Baci pet, ba odošmo ispuš cigare. Pa nije, ne radi se o tome. Nego, o čemu? Što trebaš dobiti? Laže, non stop me laže. Što bi ja kuvala ovdje za 10 ujutru da bi me ti ispuštao? Pa onda nemoj. Što plaćaju se? Pa tako! E nju žešće PMS slovio, u životu nisam vidio, ljudi moji. Ovakav PMS, sad se smije. Viki, zašto plaćaju? Tako! Ali je boli ga k***a! Boli ga k***a, uvjeri se s tim da ga boli k***a. Pa ne boli me k***a, nego neću da se živciram više. I'm
baby, doću kasnije. Idi, jebate, vidiš da radi. Nemoj, neću, vidi na me da mi ovo radi. Šta ti radim, ko ti je k***c? Viktura, šta ti je? Da stan da je zagilim, brate. Ja bih stvarno sada rekao, bez nekog ono laganja, jer da ja sad nešto tu lijepo pričam, stvarno mislim da nam je sad momentalno odnos najbolji ikada, stvarno bez nekog ono da bi ja sada laskao sam sebi. Sve dijaliti. Da ne pričam. Sve dijaliti. Tako, Marko bi tvikar je Viki da najđe sad nova neka, kao što i jese, kao što su se meni. Aleks, Maja, malo je on krenuo sa Majom dok se nije, dok nije vidio kako da je ona sa Filipom.